ono što ja želim vama da poručim jeste da ste uradili pravu stvar i da je to u stvari primer i drugima kako treba da se radi. Mi se nalazimo u jednom predpolitičkom društvu, mi nismo uređena demokratska država u kojoj sada svi izlazimo na slobodne i poštene izbore, pa svako iznosi neku svoju političku platformu ili projekat, program za koji se zalaže i onda traži podršku građana. Ne, mi se zalažemo da tek uspostavimo jedno društvo u kojem će to biti moguće. Mi se tek zalažemo da napravimo uređenu demokratsku državu, društvo pravde, gde je odgovornost ključna reč. Kad to budemo uspostavili, sve ove razlike koje imamo između sebe, ponudit ćemo građanima i onda će oni slobodno i pošteno da biraju šta im je prioritet. Dok to ne uradimo, mi moramo da se izborimo za takve uslove. I ovo je jedini način i put. Ključna reč je solidarnost. Mi imamo razlike između sebe, te razlike su ideološke nekad, nekad su programske, ali ono što je suštinski da se zalažemo svi koji smo ovde za neke civilizacijske vrednosti koje su univerzalne, koje su iznad svih ideologija, koje su iznad svih programa. Te univerzalne vrednosti su vladavina prava, dakle, nezavisno sudstvo, slobodno tužilaštvo, profesionalna policija, to znači slobodni mediji, gde će se čuti kritička misa. To ne znači dajte prostora malo za opoziciju ili ne. To znači dajte da se čuje kritička misa, da građani budu obavešteni o svemu što je važno za njihov život. To mi trenutno nemamo. Mi imamo javni servis, koji nije javni servis u pravom smislu te reči, nego je naprotiv jedno, moram tako da kažem, propagandno glasilo vladajućeg režima. Za to se mi borimo. Da uspostavimo takvo društvo, takvu državu, gde ćemo imati mogućnosti da onda naše razlike stavimo na političko tržište, da tako kažem. Do tada mi moramo biti solidarni i boriti se za ovo što su zajedničke vrednosti. Zajedničke vrednosti su i ljudska prava, zajedničke vrednosti su uvažavanje pluralizma i razlika. Dok se ne izborimo za to, mi moramo da se držimo jedni drugih. Ja često koristim onu metaforu o kući koja gori. Ne možemo mi sad u kući koja gori da svako uređuje svoju sobu. To je besmisleno. Izgorećemo svi. Izgoreće i ona najlepša soba i najlepše uređena soba. I ona soba u kojoj ima najviše ljudi. Mi moramo da izađemo da gasimo svi zajedno taj požar. I nije bitno da li je kofa kojom gasimo požar žuta, plava ili crvena. Bitno je da je ona puna vode i da ugasi taj požar. To je suština. Ja mislim da smo mnogi od nas to potpuno dobro razumeli i vidim da u nekim lokalnim sredinama ljudi to razumeju jako dobro, čak i mnogo bolje nego neki koji su gore u središtu političkih zbivanja u Beogradu. Dakle, mi ne treba da gledamo jedni na druge kao na konkurenciju, jedni na druge kao protivnike, nego jedni na druge kao na saradnike, na jednom važnom poslu, poslu koji je bitan za sve nas. Ja se bavim politikom, mi se bavimo politikom zbog javnog interesa. To rade i nevladine organizacije, moja iskrena želja da to rade i svi politički akteri. Mi moramo da okrenemo politiku na glavačke. Ovde se politika razumevala kao mesto gde će se ostvarivati najpre neke lične ambicije, potom neke ambicije užih interesa, a tek onda ako nešto ostane za javni interes. Iz korena mora da se menja. Politika je najčasnija profesija ako je razumemo na pravi način. U politiku ulaze ljudi koji se bore za javni interes, za opšte dobro. Neko ko je spreman da žrtvuje lične neke interese da bi doprineo nekom opštem interesu. Ja tako vidim i političare i tako vidim politiku. Dosta nam je bilo onih koji žive od politike, potrebni su nam oni koji žive za politiku, za ljude, za građane.
I moramo da pokažemo građanima da je tako nešto moguće. Ljudi više to ne veruju. Ja sam radio istraživanja koja pokazuju da ljudi ne veruju političarima, ali to nije slučajno. To se tako izgrađuje kroz medije, kroz javnu sferu. Ovi koji su na vlasti žele da pokažu ili kroz priču svi su isti, ako su svi isti, što bismo menjali ove koji su tu, ili da kažu, ma u politici svi su oni, gledaju svoje interese, ljudima ogade politiku i ljudi beže iz politike. I onda imate monopol jednog čoveka koji ima medije, sve instrumente, mehanizme, koji ima monopol da se bavi politikom i monopol da tumači sve što se dešava u našem društvu. Mi to moramo da promenimo. A ne možemo da promenimo ako smo jedni drugima najveća konkurencija. A upravo on to radi, sve vreme baca kosku među nas. Ako pogledate njegove liste, tu su svi od komunista do monarhista. Svi. Nema koga nema. I to je nešto prirodno i normalno. Niko ne postavlja pitanje zašto je tako. A onda dođu među nas gde postoje neke razlike, prirodno je da postoje, ali ni približno tako velike kao u njegovom taboru. I onda nas pitaju kako možete s ovim kad ovaj gleda malo drugačije ovo od vas. E pa možemo. Možemo to što nas razlikuje stavit ćemo po strani, izaći ćemo zbog javnog interesa i boriti se za ono što je interes svih građana. I mislim da je to najbolja poruka koju možemo da pošaljimo. Ono što je dobro, što nam se desilo, to jeste i ovaj proglas. To je krupna stvar. Ljudi nisu svesni koliko je to krupna stvar, jer je angažovala ljude. Ljude koji su u akademskoj sferi, umetničkoj, ljude koji su javne ličnosti, koji su iz nekog svog udobnog života zagazili u ovaj društveni život, jer sve oko nas je politika koliko god to negirali, i žele da motivišu ljude da se bave politikom. Baviti se politikom nije ništa loše, nije ništa strašno, naprotiv. To je nešto što se podrazumeva, jer svaka slobodna ličnost, svaki slobodni građanin mora da se bavi politikom, jer politika se tiče njega, politika se bavi njime. I ako on dopusti da se ne bavi politikom, bavit će se neko drugi u njegovo ime. I zato je važna ova akcija koju Proglas provodi. To su mnogi divni ljudi. I ta lista ljudi koji su u Proglasu i lista onog koji je objavio danas Aleksandar Vučić, ogromna je razlika između njih. Ogromna je razlika. Ja sam siguran da na ovoj drugoj listi mnogi i ne znaju da su podržali tu listu. Siguran sam u tome. Mnogi su to uradili iz lukrativnih razloga. Ovde su ljudi koji su to uradili zato što im to nalaže svest i savest. I veoma je važno da oni pokrenu među građanima koji žele promene, da se pokrenu i da svojim angažovanjem do tih promena i dovedu. Ono što istraživanja javnog mnjenja pokazuju da je većina građana za promene. Ono što je na nama, da tu većinu politički artikulišemo, da ih motivišemo, da im kažemo izađite i to vaše raspoloženje pretočite u izgodnu političku volju. Suočavamo se sa krupnim problemima od neslobodnih medija, pritisci, ucene, krađe na izborima, korupcija, kriminal, sve, mi smo svega toga svesni. I onda nas pitaju novinari, pa dobro, ako je to sve tako, što izlazite na izbore? Pa izlazimo da to promenimo, jer smatramo da je ta većina ovoga puta toliko ubedljiva da će prevazići sve ovo o čemu govorim. Prevazići će to. Ljudima je prekipelo. Na čemu se zasniva strategija kampanje Aleksandra Vučića? Keš na ruke, Vučić vam se popne na glavu. To vam je njihova strategija. Popeo se svima na glavu. Ja mislim da on pravi sad kontraefekat. To svako njegovo pojavljivanje iritira ljude. On gleda u kameru i laže. Vidi, on nama priča da se dešava nešto što se ne dešava. Da živimo bolje nego što živimo. Da plate i penzije nikad nisu veće nego što su bile, nego što sada. A ja kažem, bile su veće. Bile su veće kad ste vi isti bili na vlasti 90-ih godina, kad smo svi bili milioneri, milijarderi, a za te pare ništa nismo mogli da kupimo.
krećemo se istim tim putem. I ako ih ne smenimo, desit će nam se upravo to. Šta on radi? On, naš zajednički novčanik, koji je prazan, puni tako što ide i uzima nepovoljne kredite, napuni taj naš zajednički novčanik i onda iz tog zajedničkog novčanika korumpira faktički naciju, određene socijalne grupe. Plaća iz tog našeg zajedničkog novčanika po vrlo nepovoljnim kamatama pozajemljen novac koji ćemo vraćati mi, naša deca, naši unuci, sa ogromnim kamatama. Eto, to on radi. Ljudima je prekipelo, može on da priča kako je nama bolje, ali mi znamo kako je nama i narod najbolje zna kako je. Postoji jedan deo građana koji je žrtva propagande, njima treba prići oprezno. Postoje oni koji su lukrativni, koji to rade iz čiste koristi, ali mi moramo da se obraćamo, da razlikujemo te ljude, da im se obraćamo na odgovarajući način i da dobijemo podršku da promenimo ovo društvo. Sada, kada nam se ukaže šanse da to uradimo, ne smemo da je propustimo. Ako to uradimo, propašćemo kao država, kao zemlja, kao narod. Nas je između dva popisa manje za 530 i nešto hiljada. To vam je Novi Sad i Kragujevac. Ostali smo za 10 godina bez Novog Sada i Kragujevca. Ljudi, a da ne govorimo o tome koliko je ljudi tražilo boravišnu dozvolu za zemlje, uglavnom Evropske unije, 80%. Ti ljudi odlaze. Ti ljudi će otići u Evropsku uniju. Naši građani će već biti u Evropskoj uniji, onda neće se ni postavljati pitanje da li Srbija treba da uđe ili ne treba. Svi će već biti tamo. A beže, ne beže samo zbog malih plata. Beže zbog nepravde, beže zbog svega što nam se dešava. Mi to moramo da zaustavimo. Inflacija je ogromna. Mi imamo veću inflaciju nego Ukrajina koja je u ratu. Oni nam pričaju o nekoj inflaciji 5, 8%, 12%. Ljudi, poslednjih 3 godine za 70% mlečni proizvod i mleko, sir, za 50% poskupelo meso, za 80% povrće. Znači, ono za što ljudi imaju pare, poskupilo je enormno. Ako vi stavite u prosek i kavijar i ono što običan narod ne kupuje, onda je taj procenat manji. Ali ajde da pričamo o onome za što ljudi imaju stvarno pare da potroše. Ovde se radi o tri ključne stvari. Zaustaviti propadanje ekonomsko, standard građana, zaustaviti inflaciju, pod dva, zaustaviti nasilje koje je verbalno, fizičko, institucionalno, pravno, i pod tri, pod hitno zaustaviti kriminal i korupciju. Kriminal i korupcija izjedaju ovo društvo, oni su bukvalno, toliko se kroz korupciju kriminal uzme, da je to mnogo više nego što se investira u Srbiju. Mi plaćamo penale za njihovu nekompetentnost. Za poslednjih 10 godina, preko 1 milijardu evra je dato za njihovu nestručnost, nekompetentnost. Oni koji su tužili državu zato što država nije znala da radi svoj posao, odnosno institucije, a ne mogu da znaju da rade posao, zapošljavaju ljude koji ne znaju da rade. To su sve stvari koje sistemski moraju da reše i zato su ovi izbori pitanje opstanka države Srbije, a ne pitanje toga ko će da upravlja Srbijom. Hvala vam.